Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Puno toga se je dešavalo u Nišu, pozitivno naravno, fale nam nekako pozitivne vesti. Najnovija je ona otvaranje kompanije Johnson Electric, što nam je donelo i nove radna mesta i nekako pozitivnu atmosferu, radi se nešto, dolaze investitori. Koliko je to iz ugla grada značajno kada govorimo o nekom privrednom razvoju i pokretanju ekonomije? Svakako je jako bitno, investicije su nam jako bitne. Za grad je bitno zato što su nam to ustupljeni prihodi i preko poreza na dohodak nam se sredstva vraćaju u budžet, tako da se na takav način budžet neće biti tako skroman kao što je bio prošlih godina, već će biti bogatiji. I pored toga, znači, za grad su jako bitno tržište, za investicije same tržište i kapitala, tržište je jako bitno, obzirom da je Johnson će zaposliti do kraja godine, koliko sam razumela, 250 ljudi, a već sledeći 1000, tako da će to puno značiti za grad. Jasno. Nekako radna mesta su upravo ono što fali najvećem broju građana ovde, oko 35.500, čini mi se, da je nezaposlenih u Nišu, a s druge strane, valjda će ovaj jedan investitor privući neke druge investitore. Kad se čuje kakva je poslovna klima u Nišu, valjda to pozitivno deluje i na one druge, da kažu, aha, pa dobro, tamo se radi. Da, poslovno okruženje je jako bitno i trudimo se da Niš ima jedan pozitivan i poslovni rejting kako za investitore, tako i za same građane. Jako je bitno i trudimo se, bitno nam je svako radno mesto obzirom na situaciju koju smo zatekli onda kada je došlo do promene vlasti u gradu. Imali smo jednu tešku ekonomsku situaciju, prosto neodrživu tržišno, tako da smo morali da radimo na tome, radimo i na investicijama, to nam tako ne ide nam najbolje, ali koliko toliko opet ostvarujemo neki rezultat. Pa jako je teško privući investitore, ipak to je mnogo veći posao nego što se čini i nije uopšte lako. Jeste, privući investitore je jako bitno, pre svega za državu, a onda i za sam grad. Ipak je to više državni problem nego li što je gradski, zato što je država neko ko diktira tržište, određuje kapital. Vi znate, znači, da biste sada ulagali, jako je bitan kapital. Kapital dobijate preko inostranih banaka, znate i sami da je jako teško kreditiranje, prosto banke nisu zainteresovane za ulaganje u privredu, mnogo više za davanje ovih gotovinskih kredita stanovništvu i to je jako veliki problem. Ono što država treba uraditi, to je u stvari podeliti po regionima industrijski razvoj, tako da se određeni regioni razvijaju u određenim industrijskim granama. Ono što ćemo mi uraditi, ono čime bi se mi trebali baviti, to je da obezbedimo zemljište i da se bavimo upravljanje našom imovinom gradskom. Nekako se stiče utisak i da je Niš postao sve češća destinacija ministara. Na otvaranju je bio ministar privrede Željko Sertić, bila je ministarka Kori Udovički, nekako malo pa eto nekoga, što je dobro jer očito da je Niš važan centar ne samo industrijski, već inače u Srbiji i neke važne teme se obrađuju. O čemu je bilo reči kada je bila ministarka Udovički? Jeste, mi smo sa ministarkom Kori Udovički razgovarali o programskom budžetu pre svega i o broju zaposlenih u lokalnoj samoupravi. Programski budžet, to je jedna potpuno drugačija forma od onoj forme koja je bila. Ranije se koristio linijski budžet i sa linijskim budžetom vi praktično nemate jasno vidljivu sliku rezultata, jasno vidljivu sliku promena, dok je sada to potpuno drugačije odgovornosti. Znači, sada se jasno vidi ko je odgovoran i zašto se programski nešto ostvaruje ili se ne ostvaruje. Zašto programski budžet? On je jako bitan zato što ne možemo da apliciramo kod sredstva IPA fondova bez programskog budžeta. Takođe i pred sistema finansijskog upravljanja i kontrole. Nama je još državna revizorska institucija 2011. godine gradu Nišu ukazala na problem neuvođenja interne revizije sistema finansijskog upravljanja i kontrole. Mi smo krenuli sa tim i jedna smo od retkih lokalnih samouprava koja baš radi na tom. Šta smo uradili? Krenuli smo sa finansijskim tokom, odnosno sa praćenjem tokova dokumenata, obzirom da to u ranijim godinama nije postojalo. Tok dokumentacije je osnova za funkcionisanje kako preduzeća, tako i grada.
takođe, pored toga, jako je bitna finansijski, odnosno novčani tokovi. Kako, šta, gde se kreće i ako postoji pozitivan ili negativan rezultat, on mora da se kreće i da se znaju tačno posledice ili zašto je dovelo do toga, uzrok, zbog čega se tako nešto desilo. Ako postoje nedostajuća sredstva, zašto je došlo do tih nedostajućih sredstva i koliko su ona? Da li se ona smanjuju, da li se približavaju nuli ili ne? To je jako bitno kako bismo imali praćenje. Pored toga, znači u sistemu finansijskog upravljanja i kontrole je jako bitno praćenje zaposlenih. Ne može se desiti da zaposleni provede 8 sati da pritom ništa nije uradio. Znači, za prosječan broj dana koji je na poslu ili prosječno radno vreme od 174 sati moramo biti praktično sve vreme aktivni. Zakon nam dozvoljava neki odmor od 30 minuta, ali ranija praksa koja je prosto i u kontrolingu sada se tačno zna, znači prosto jedna cigareta nam oduzme vreme negde oko 7 minuta u proseku. Pošto su troškovi zaposlenih jako bitna stavka i mnogo se priča o tome i znamo svi da imamo višak zaposlenih nego što je predviđeno normativima, mi smo dobili, znači ili ćemo dobiti u skorije vreme, koliko je ministarka rekla, da se smanji broj zaposlenih od 10-15%. Mi ćemo to morati da uradimo obzirom da će nam se transferi iz Republike ukinuti. Znači oni transferi, znači oni prenos sredstava koji je u prethodnim godinama bio znatno veći, on će se ukinuti sada i mi ćemo morati da smanjimo broj. Prosto, skoro je u nekoj upravi došli smo na ideju da je broj zaposlenih iz jedne uprave, obzirom da tamo nije postojala realna potreba, prebacimo u drugu upravu i dali smo predlog da načelnik jedne uprave odredi ljude koji će preći u drugu upravu. Desilo se to da su najbolji ljudi, oni koji su najbolje uradili izveštaj, upravo oni predloženi za odlazak u drugu upravu. Da se tako nešto ne bi dešavalo, mi smo uveli sistem i način izveštavanja, tako da su svi zaposleni moraju da popunjavaju radne liste. Na osnovu radnih liste, ono što oni rade u toku dana, popunjavaju se mesečni izveštaj. Juče sam baš navela, neko me je pitao, neverovatno je da su ljudi zaposleni u gradskim upravama za 8 sati upisivali da su radili 17 sati i navodili nešto što nisu radili. Tako da se to ne može desiti sa radnim listama i mesečnim izveštavanjem. To naravno nije naišlo na pozitivan odjek zaposlenih u gradskim upravama, prosto nisu navikli na bilo kakvu kontrolu. Šta će se desiti i zašto je to dobro? Dobro je zato što će sačuvati ono zdravo jezgro, one zaposlene koji su kvalitetni, koji su dobri i koji su izvršavali one obaveze koje su trebali po sistematizaciji i organizaciji posla. Šta se desilo u gradskim upravama? Ljudi ne obavljaju poslove koji su sistematizovani i organizovani po sistematizaciji i organizaciji posla, nego po nalogu neposrednog rukovodioca. A zašto? Ne može da se desi. Pa tako, to je dugogodišnja neka praksa i sa tim se mora stati. Prosto, vi tako ne znate koliko zaposleni vaš radi i nemate evidenciju šta je to uradio. Dešavalo se da ne postoji vanbilansna, onda kada smo došli vanbilansna evidencija mnogih promjena, pa i kredita, o tome smo često pričali. Došli smo u situaciju da se ne vodi glavna i pomoćna knjiga imovine. Znate tačno da se osnovne sredstva vode po nomenklaturi, pa imamo zgrade, građevinske objekte, zemljište, višegodišnje zasade, kako u glavnoj knjizi, tako i u pomoćnoj. Prosto, načelnici jednog momenta kao i zaposleni razmišljaju kao skretničari papira. Ne, nisam ja kriv, kriva je neka druga uprava. I obično to se završava na kraju kod uprave za financije, koja je u principu zadužena samo za knjigovodstvenu evidenciju, ali ne i onu prevanbilansnu evidenciju. A ko će da kontroliše radne liste i to... rad, inače, zaposlenih? Rad zaposlenih, znači neposredni rukovodilac. Znači, zavisi kako su oni organizovani. Sada imate, znači, prvog rukovodilaca, prvog stepena, drugog, trećeg, četvrtog i onog posljednjeg, to je načelnik u gradskim upravama. Svako kontroliše svoj deo. Šta su mi uradili? Znači, kad se završi ta radna lista, ona se unosi u mesečni izveštaj. Onda se radi ocjenjivanje. Po zakonu o javnim službenicima u članu 84 tačno se navodi koji su kriterijumi, navode se ocene. Pa
postoji. Ne zadovoljava, zadovoljava, dobar, naročito se ističe, ističe. Ne može radnik koji se dugo godina ne zadovoljava osnovne poslovne procese da bude nagrađen i da bude stimulisan. Samo onaj ko je vredan, ko obavlja svoj posao korektno i kvalitetno, može da bude nagrađen i može da bude stimulisan na veće radno mesto. Mi ne postoje sada mehanizmi u gradskoj upravi gde vi možete, bez obzira što neko ne dolazi na posao 3 dana, 5 dana uzastopno kasni na posao, ne možete da ga kaznite. Kad vi ne možete nekog da kaznite, onda je to negativan primer, zato što niko od ostalih zaposlenih neće dolaziti na vreme na posao i neće se prilagođavati prosto tržištu. Moramo da se suočimo, znači ne postoji više društvena ekonomija, sada postoje tržišni principi, to su jako bitna stavka, su troškovi zaposlenih i mi se moramo prilagođavati tržištu i savremenom trendu. U ostalom, znači svako mora da dobije onaj deo zarade koji je stvarno zaslužio. Da li će biti smanjenja radnih mesta? Da, rekla sam na samom početku, znači bit će smanjenja onog broja radnika koji su višak. Samo bih voljela, to jest mi se trudimo da ostane ono zdravo jezgro i da ostanu oni ljudi koji su stvarno radili. Znači postoje liste, tamo se tačno vidi ko je šta radio i oni ljudi koji imaju potpunjeno radno vreme, kao i kvalitet u tome, izvršavaju zadatke, pridržavaju se sistema finansijskog upravljanja i kontrole. Jako nam je bitan sistem finansijskog upravljanja i kontrole, programsko budžetiranje, bez toga nećemo moći da apliciramo kod sredstva IPA fondova. Takođe, zašto programsko budžetiranje? Pričali smo malo o sistemu finansijskog upravljanja i kontrole. Programsko budžetiranje je jako bitno zato što se vezuje za gradske strateške dokumente, za naše opšte i posebne ciljeve. Kad odredimo opšte i posebne ciljeve, onda radimo programiranje, takozvano programsko budžetiranje. To ništa drugo nego jedan operativni plan. Operativni plan koji se sastoji iz određenih programa, a programi se sastoji iz određenih projekata koji mogu da se finansiraju upravo kod IPA fondova. Pa mi kažemo, sada imamo programe, to su socijalna zaštita, putna infrastruktura, na osnovu toga mi radimo projekte. E, ti projekti su jako bitni za grad, jer su oni jasno vidljivi kako za nas, tako su vidljivi i za ministarstvo. Pa će ministarstvo doći i reći će, da, vi ste uspešni zato što ste uradili i znamo tačno koliko je od tog programa urađeno u procentima, koliko nominalno, tako da može lakše, na takav način će se lakše pratiti lokalne samouprave. Zamenik gradonačelnika Ljubivoj Slavković je govorio da se nedovoljno konkuriše za projekte, odnosno da grad nedovoljno konkuriše. Da li će upravo ovo biti prilika da se malo promeni ta slika i situacija? Pa ne samo grad Niš, nego i Beograd jako malo aplicira kod IPA fondova. Neko ko to radi je samo Vojvodina i severni deo Srbije. Nije to problem, znači samo vezan za ovaj isključenje za Niš. Mi nismo ni mogli da apliciramo kod IPA fondova, tu je postojala samo neka prekogranična saradnja zato što Bugarska može da u interesu je da radi sa nama, jer je jako bitno da radi sa onim zemljama koje su potencijalne članice za Evropsku uniju, zato što na takav način ona dobija pozitivne poene. Sada stvaramo jednu novu klimu, moramo da apliciramo zato što su to značajna sredstva, bit će značajnih investicija na takav način i to je prosto jedini način gde mi možemo da dobijemo sredstva i da pomognemo našem gradu. Takođe nešto što se provlači jeste priča o gradskom budžetu. Malo pa ili kasne neke isplate porodiljama, ne znam, neke druge obaveze i uvek je odgovor pa budžet je gotovo prazan, odnosno kasa gradska je prazna. Budžet jeste manji u odnosu na prethodni za nekih 11%, o tome ste govorili na početku godine kada je sve to se znalo. Šta je to što najviše opterećuje budžet u ovom momentu? Kako budžet u stvari funkcioniše? Ajte, krenut ćemo od početka. Znači, budžet ima prihodovnu i rashodovnu stranu, onaj linijski budžet koji se ranije radio. Gde je nastao problem? Za servisiranje grada postoji prihodi su ustupljeni, izvorni transferi i prihodi od zaduživanja. Sve je bilo korektno, ajde, pratit ćemo 2008. godine. 2008. godine, od 2008. do 2011. godine, prihodi su bili 5 milijardi.
i to je bilo korektno. Međutim, prethodna struktura se zadužila oko 2 milijarde prihodi od zaduživanja su, znači preko banaka zaduživanje. I to je jako opteretilo budžet. Tada stvaramo jako veliku rupu u budžetu. Transferi se u tom momentu se smanjuju od Republike, tako da se oni smanjuju za gotovo 50% i tada je trebalo stati sa investiranjem, održavati samo ono što je postojalo. Međutim, grad je suprotno tržišnim principima postupio i odmah se javila rupa u budžetu koja je negde oko 22 miliona evra. Mm-hmm. Takođe, pošto se kreću investicije, nemoguće je bilo servisirati obaveze prema izvođačima radova, tako da se i preuzete obaveze nagomilavaju. Ne mogu da se isplate tekuće obaveze, to su za socijalu i sve ono što grad mora da izmiri, odnosno da servisirate mesečne obaveze. Mm-hmm. Servisiranje mesečnih obaveza grada je negde oko 600 miliona. Šta to znači? Nama je neophodno za godišnje funkcionisanje grada 7,2 milijardi. Mm-hmm. Znači, to je nešto što je osnova. Kada smo mi preuzeli strukturu vlast, to jest preuzeli rukovođenje gradom, mi smo na samom startu bili u minusu 4,5 milijardi preuzetih obaveza i plus neizmirene obaveze po kreditima, koje će dospevati do 2021. godine. Mi smo sada vratili značajan deo kredita, međutim, grad nema dovoljno sredstava da izmiruje i ove preuzete obaveze iz prethodnih perioda, već samo da servisira ono što je mesečno dolazi na naplatu. Sa septembrom mesecom grad duguje 12 miliona evra one glavnice i 3 miliona evra duguje za kamatu. Znači, smanjili smo zbitno 22 miliona evra, smo smanjili na 15 miliona evra, ali vi znate koliko su krediti skupi, skoro 20 iz ovog, da se vidi da su samo kamate 25% od ukupnog zaduživanja. I zašto sada? Kada neko dođe i vi kažete moram ovo i ovo da platim, nemoguće je platiti zato što kao i u kući. Kada ste u minusu, imate nedostajuće sredstva, nešto vam fali, vi možete samo da izmirite ove tekuće obaveze, obzirom da su prihodi 7,2 milijarde i zato možete samo da izmirite obaveze. Ono što smo zatekli, onu rupu u budžetu, mi je smanjujemo, ali je nemoguće smanjiti za svega 2 godine. Znači, mi radimo na tome, izmirujemo prema bankama zato što su banke jako rigorozne, međutim nemoguće izmiriti prosto za eksproprijaciju zemljišta, samo imamo 1,2 milijarde. To je jako veliki iznos i to je teško servisirati. Uh-huh. Od čega grad najviše prihoduje u ovom momentu? Grad najviše prihoduje poreze na imovinu, to je osnovni prihod gradski, izvorni, takozvani izvorni prihod. Šta se dešavalo? Grad u prethodnim godinama naišli smo da postoji manjkavost u izradi godišnjih popisa. Tako da onaj popis imovine prosto nije uređen kako treba. Sada pokušavamo da to knjigovodstveno stanje usaglasimo sa fair vrednošću. Šta je to tržišna fair vrednost? To je u stvari prosto cena. Koliko sada naša osnovna sredstva vredi? Međutim, zbog manjkavosti u popisu mi tačnu evidenciju, imamo, ali ne 100% tačnu. Tako da ne raspolaže se imovinom na pravi način i knjigovodstveno nije pokriveno 100% validno praćenje i automatski ni prihodi nisu u onom obimu u kom treba da budu. Mm-hmm. Pored ovih prihoda, transferi su jako smanjeni. Transferi su u 2008. godini zauzimali punjili su prihodovnu stranu 23% od ukupnih prihoda u budžetu. Sada je to svega 10%. Grad se više ne zadužuje. Grad je samo podigao u 2013. godine kredit za likvidnost, to je svega 5%. Znači, kada uporedite onih 25 u kojima smo pričali i ovih 5, vidite koliko se stalo sa zaduživanjem. Onda vidite praktično da smo vrlo racionalni u svemu tome. Međutim, naši građani i sami znate da imaju dosta zbog ove situacije u kojoj su zbog smanjene potrošačke kupovne moći ne mogu ni da izmiruju, to je servisiraju obaveze koje imaju za porez na imovinu, ali nešto što je obaveza mora su, jer na takav način se uništava i urušava sistem gradskog funkcionisanja. Da, sad je nešto porezi veći od početka godine, menjalo se, tako? Da,
promenila se, promenila se ovaj kategorizacija i zoniranje u stvari, ovaj, tako da su neki, u nekim zonama prihodi, porezi su ostali isti, negde su se povećali. Pa nije to samo grad Niš radio, to je svugde u svim gradovima, znači opšte prihvaćena praksa i moramo se pridržavati nečega što diktira zakon i nešto što nalaže ministarstvo. Aktualne su mere štednje o kojima je premijer govorio nedavno. Kako će grad Niš štedeti, gde može da se, gde ima prostora? Pa rekla sam vam, ovaj, u gradu Nišu ima jako, jako malo prostora za štednju. Šta mi? Mi gledamo da štedimo najviše na nama. Svi gradski većnici i pomoćnici gradonačelnika su se odrekli troškova putovanja, voze privatne automobile, jako malo se voze službenim automobilima. Smanjili smo ono što ne utiče na funkcionisanje grada, normalno funkcionisanje grada. Šta to znači? Znači, usluge po ugovoru, specijalizovane usluge, troškove reprezentacije, oni ne postoje. Znači, koliko se ranije troškovilo na kafane, na poklone, na reprezentaciju, sada se ne troši. Znači, prosto je nula dinara potrošeno na reprezentaciju, na troškove putovanja. Evo, reći ću vam konkretno za sebe, sve moje kolege u gradskom veću, ovaj, isto tako, ovaj, isti parametri važe kao i za mene, nula dinara ovaj, sam ja potrošila za troškove putovanja u prošloj i u ovoj godini. Dakle, to je ono na što mi možemo trošiti. Mi smo krenuli od sebe i jako je bitno tako razmišljati i slušam i na televiziji, mediji su ovaj, meni jako bitni, zauzimaju prosto veći deo obzirom da pratim ovaj, medijska kretanja i dešavanja u gradu. Kad neko iz prethodne strukture dođe i kritikuje, a upravo je on najviše trošio na troškove reprezentacije, na troškove putovanja, na usluge po ugovoru, specijalizovane usluge, ovaj, prosto čovjek treba krenuti od sebe da bude malo rigorozan prema sebi, da vidi kako to izgleda, ne to isto primjenjivati na našim sugrađanima, a ne uraditi tako nešto na sebi. Da li će i preduzeća krenuti od sebe, odnosno da li su krenula od sebe? Znamo da neka imaju, bar su imala mnogo veće troškove nego što bi trebalo upravo na reprezentaciju. To je sada sve skresano, ali da li se poštuje? Pa, ovaj, šta je bitno za grad i za preduzeća? Nama su veliko opterećenje preduzeća onda kada ne posluju sa dobitkom. Jedna od najvažnijih odluka nadzornog odbora je u stvari 50% od ostvarenog dobitka bi trebalo prebaciti u kasu grada. I ako tako racionalno i domaćinski ne posluju preduzeća, mi ćemo se urušiti kao sistem. Sada je na njima da razmisle i da prosto sprovode tržišni princip. Naše preduzeća su u problemu još iz ranijih godina, zato što je preobimna struktura zaposlenih. I vi sada imate ljude koje vam ne trebaju u preduzeću, a prosto su tu. Kada preduzeću pogledate tu troškovnu stranu i vidite da je u onim, ono, na onoj rashodovnoj strani najveći trošak su troškovi zaposlenih i to i prosto oni zauzimaju negde oko 60%. Vi nemate šta god ostalo da smanjite, vama je to jako veliko opterećenje i vi ste automatski, znači, dovodite svoje preduzeće u negativno poslovanje. Šta treba uraditi? Obično ljudi kažu, pa šta da radim, ja imam toliko i toliko zaposlenih, ne mogu da ih sklonim, zato što i zakon o radu, vi znate, do juče je štitio i onaj deo koji je prosto, možemo da slobodno da nazovemo nekakve neradnike je štitio. Da, ali preporučujem zaposlenim direktorima u preduzeću, moraju da urade novu organizacionu šemu, novu kadrovsku strukturu, sistematizaciju i organizaciju posla. Ne mogu da postoje veći broj šefova nego veći broj izvršioca. Znači, zna se koliko izvršioca, koliko šefova. I da se, naravno, koeficijenti usklade sa tim. Na takav način će doći do bitnih ušteda, jer nama je jako bitno da onaj nominalni, onaj novčani iznos bude niži bez obzira na broj zaposlenih. Šta tada radimo? Ostaje isti broj zaposlenih, ali dobijaju manji iznos, jer nema razloga, imate danas jednog izvršioca i jednog šefa, molim vas, pa da li je potrebno za jednog izvršioca imati jednog šefa? Doći ćemo u situaciju, znači doći će neko drugi ko zna da upravlja i rukovodi preduzećem, zato je bolje da se ponašamo racionalno i domaćinski. Dakle, na svima je da se, što bi se reklo, uzmu u pamet i onako
srede i krenu iz početka? Moramo svi da se prilagodimo tržišnim principima. Znači, ja stalno pričam, ne postoji više društveni status ekonomski. Mi smo u jugoistoku, je recimo interesantno, da smo mi u Kuršumliji imali dva inženjera. Plaćali smo samo da bi opština Kuršumlija opstala. Sada nije tako, moramo da se prilagodimo tržištu, tržište traži, znači tržište kaže, morate se prilagođavati osnovnim ekonomskim principima. To su ekonomičnost, rentabilnost, minimalno ulaganja, maksimalni rezultat. Morate biti likvidni i tu nema dileme. I jedino tako možemo opstati. Moramo biti strogi prema sebi, ne samo prema našim sugrađanima, moramo biti strogi prema sebi. Znači, uvesti neka pravila i norme. Iako, problem je u tome, ranije je sistem dobro i funkcionisao. Međutim, mi smo naučili i videli smo da možemo. Da možemo da krenemo onim krivudavim putem. I to smo koristili. Ajte da se vratimo, da budemo pošteni, da volimo svoje radno mesto i da radimo koliko je potrebno. Jer pazite, znači sve to košta. I razgovor telefonom košta kada neko pozove. I nema razloga da zovemo i da vodimo privatne razgovore iz kancelarije. Da punimo kafiće gradske. Mnogo je lepo sedeti na radnom mestu i zaraditi pošteno svoj dinar. Jer tako ostavljate jednu dobru sliku gradu. Pomažete i sebi, pomažete gradu, pomažete gradonačelniku i svima nama. Dobro, hvala vam puno. Hvala što ste vama. Bili naš gost. Dejana Stefanović-Kostić, pomoćnica gradonačelnika Niša. Vreme je da čujemo najnovije stanje na putevima i izveštaj Automoto Saveza Srbije.